Kakva su to fantomska udruženja koja dobijaju novac od ministarstva? Da li su odgovor od gospodina Dmitrovića dobili sutra ili dođi juče? Je li ispumpavanje para iz budžeta zaista briga o porodici, svojoj porodici? I šta se radi kada je sagovornik iz fantomske organizacije u inostranstvu, pa još u kupatilu? Ja se čeka da se obriše, pusti vodu, opere ruke. To su teme za kolegu iz Birna, Aleksandra Đorđevića. Dobro večer, Aleksandre, dobro vam došli. Vi ste zajedno sa kolegom Draganom Gmizićem radili na ovom istraživanju Birna. Kako ste uopšte posumnjali da je Ministarstvo za brigu o porodici dodeljivalo silna sredstva fantomskim organizacijama? Zar gospodin Dmitrović liči na nekoga ko bi... Dobro, okej, liči, ali to nije dovoljno za sumnju. Pa, u stvari, cela priča ima malo veću predistoriju. Posle 2014. godine, kada je Vulin bio ministar za rad, konkurs tog ministarstva je bio sporan i prekinut je zbog pritiska javnosti. Sećam se, imali smo to u emisiji. Jeste. I onda je jedna grupa od 15 nevladinih organizacija zajedno sa Birnom osnovala koaliciju koja sa ciljem da prati sve te konkurse koji su u stvari siva zona u državi. Ne postoje jasna pravila kako se dodelju novci, ko dobija te pare. I onda jedna grupa od skoro 20 ljudi 4 godine pravila bazu podataka u kojoj je svedeno 50.000 projekata, preko 20 miliona evra i bukvalno smo državi napravili bazu besplatnu na poklon, da bi ona mogla da zna kako se troši novac kojim raspolaže. I tu je u toj bazi iskočilo pre 2 godine Ministarstvo za brigu o porodici sa najvećim iznosima. I tako u stvari naša priča počela. Pre ove priče mi smo prošle godine objavili istu jednu priču, gde su se opet pojavili ljudi iz te 2014. pa su se pojavili 2021. I onda smo sad nastavili da radimo i videli smo da isti ljudi bez ikakvog problema dobijaju novac i 2000. Već godinama. Godinama. To je jedna vrsta, kao oni stari zaboravljeni zanati. Dakle, ovo su neke konkurslije, kako bi ih nazvali. Profesionalni konkurslije. Konkurslije, da. Kada kažemo fantomske organizacije, zašto su one fantomske? Jesu li one registrovane? Imaju li svrhu delatnosti, adresu? Znali se čime se bave i na osnovu čega dobijaju sredstva? Da. Ustaljeni naziv za nevladine organizacije koje su u stvari vladine organizacije, Gongo. Gongo, jasno. A ovo je izraz koji sam ja skovao kao neku koji bi trebalo da objasnim da je ovo još nešto drugačije od Gonga, zato što Gongo bar fingira da nešto radi, ima neke... Ovde ne postoji ništa. Nemaju kancelarije, nemaju sajtove, nemaju društvene mreže, nemaju nikakvo prisustvo, niko ne zna za njih gde su, šta rade, ko su. I ono što je najfascinantnije u stvari, kada sam ja njih zvao i kada sam ih pitao šta radi i kako se zovu njihova organizacija, ni oni sami ne znaju. Nisu znali da kažu kako se zovu organizacije. Nisu znali da kažu zašto su dobili pare. Nisu znali da kažu ništa, sem toga da ne žele da razgovaraju, što je bilo samo po sebi dosta indikativno, ali mnogo veći problem što u stvari ni u ministarstvu već godinu i po dana ne žele o ovome da razgovaraju. Na sve naša pitanja, mailove, telefonske pozive, zahteve za pristup informacijama javnog značaja, ministarstvo ne daje jasan odgovor zašto dodeljuju novac ovim organizacijama i kako je taj novac potrošen i da li je zaista potrošen za ono za što je formalno namenjen. Kada kažete nemaju adrese ove organizacije, izgleda ipak imaju neke adrese i to iznenađujuće adrese nekih privatnih lica koji i ne znaju da se na njihovu adresu vode neke organizacije. Kako to tačno izgleda? Da, u stvari, imaju formalne adrese, u stvari, nemaju kancelarije. Kancelarije, da, jasno. Znači, ne postoji prostor da oni rade, u stvari. Uglavnom, prema našem istraživanju, tu je negde oko 40 organizacija koje smo mi detektovali i našli, koji su za 2 godine preko 5 miliona evra, u stvari, dobile. Uglavnom su to su registrovali na svoje kuće, na kućne adrese, na stanove, ali su otišli korak dalje pa su registrovali na stambene adrese ljudi za koje uopšte nisu ni znali da su na njihovim adresama registrovane te organizacije. Znači, gledaj, čovek ili porodica živi u nekom stanu i uopšte nema pojma da se na njegov stan vode neke organizacije. Jeste. Mi smo došli na jednu takvu adresu gde je registrovano 6 ili 7 tih organizacija. Super. Da, i onda kad smo pokucali ljudima na vrata, oni su bili u šoku kad su čuli od nas, u stvari da oni, da, iskreno bili su i uplašeni. Da. Mislim, i onako uznemireni, mislim sa punim pravom. Da. Ali oni su na kraju, kako da kažem, dan posle toga, kada smo mi zvali čoveka koji sve to u stvari organizovao, sve te firme koje su bile registrovane na toj adresi su promenile sedište. Ovo je ujedno i upozorenje za sve naše gledalce. Mislite da je vaša adresa samo vaša adresa?
budale! Proverite šta se sve vodi na vašu adresu, možda ćete se iznenaditi. Jeste li vi, Aleksandre, utvrdili ko su fantomi na čelu tih fantomskih organizacija? Mi, recimo, nikad nismo saznali ko su oni fantomi iz Hercegovačke. Da. Znali se ko su fantomi iz Dmitrovačke? Da, to su isti ljudi koji su 2014. godine bili na Vulinovom konkursu i isti ljudi koji su 2021. i 2022. Pomenute konkurslije. Da, je konkurslije, profesionalni konkurslije, a mi smo uspeli da detektujemo, verovatno ih ima još, ali dve osobe, Bojana Leševića, čovjeka koji inače radi u opštini Voždovac i zadužen je za rad nevladinih organizacija i izvesnu Tatjanu Borojević, koja vodi jednu nevladinu organizaciju, ali je u jednom razgovoru sa nama još prošle godine u stvari rekla da ona piše svim tim ljudima konkurse i da je ona ta koja je zadužena da sprovodi te projekte. Ali ono što je izvesno i što je sigurno je da su oni samo niži rang u celokupnoj ovoj akciji, da oni to u stvari rade za ime i u ime nekoga iz ministarstva, jer u stvari ovo, ovde treba da budemo jasni, mi smo ovo dvoje identifikovali, ali glavni organizatori svega ovoga u stvari leže u ministarstvu. Dobro, doćemo do toga. Ovi su, možda reći, potrošna roba. Vojnici. Jest, korisni, da. Yes. E sad, evo prilike i da čujemo šta su u razgovoru sa novinarom Birna rekli ljudi čije su organizacije dobile velika sredstva od ministarstva. Ja pretpostavljam da su bili veoma raspoloženi i da sa medijima podele svoj rad, da javnost sazna, jer ipak porodica, žene iz ruralnih sredina, je li tako, podrška mladima, yes, danas ima više rađanje, bitne su stvari, yes, nacionalno su bitne stvari i sigurno su se obradovali pozivu konačno da izađu iz te fantomštine u javnost. Ili ipak ne. Zastupnica tog udruženja nije znala da nam kaže čak ni naziv projekta, koji je dobio više od 8 miliona dinara. A ako mogu da vas podsjetim, radi se o podršci ženama u ruralnim sredinama, je li to to? Nema pojma, iskreno, ne bih da pričam sad o tome. Ko? Sa Lešovićem smo uspeli da stupimo u kontakt, ali je on odbio da razgovara o projektima. Ali zašto nemate? Vi morate nam objasniti. Halo? Halo? Za koji ste tačno projekat vi dobili novac prošle godine? Ali sad nisam u prilici sada pričati. Dobila sam, evo, odgovorit ću. Ovo isto nam je rekla i kada smo prvi put razgovarali, posle konkursa 2021. Znači, ukoliko imate nešto da pitate, to možete mailom. Ali ni jedan od obećanih mailova do danas nismo dobili. Pitanja smo poslali na 35 adresa, koje su bile javno dostupne. Niko nije odgovorio. Možete li meni kažete odakle vam ovaj broj telefona? Sa bijelih strana. Samo nekoliko njih smo uspeli da kontaktiramo telefonom. Za koji ste tačno projekat dobili novac? Sa mojom takozvanom osobom koja mi pomažete da radim, pa da vam kažem. Ne mogu da vas pozovem za minutu. Kako je moguće da vi vodite to udruženje, a ne znate ništa o tome? Ja znam dosta o tome, ali ne znam ko ste vi i šta hoćete. A ja sam vam rekao, ja sam Aleksandar Đorđević, novinar Birna iz Beograda. Važi, javljam se ja vama za 5 minuta da vidim da li ja treba pošto vam da se javim. Kako se zove vaše udruženje? Izvinite se. Pa posvetit ću vas ja. Udruženje za podršku društvenim akcijama, je li tako? Tako je. Generalno ne bih da širim neke informacije, pogotovo ne ovako preko telefona. Ovo što se tiče financije i svega toga. Mogu da vas zamolim nešto, Aleksandar Đorđević? Ako još jednom okrenete ovaj fiksni broj telefona, ja ću vas tužiti. A da li je vaše udruženje dobilo 37 miliona? Ja sam vam rekao. 37 miliona dinara. Izvinite mi, čujete? Aleksandre, zašto su po vašem mišljenju ljudi koji su na čelu ovih organizacija toliko stidljivi, toliko nepoverljivi prema medijima? Zar nije u javnom interesu da se što glasnije čuje na koji način se troše sredstva dobijena od ministarstva? Jer ovako izgleda kao da se, Bože me oprosti, nečega plaše ili kao da rade nešto nečasno. Da, pa, mislim, i u tom opisu konkursa za koji su oni dobili pare piše da su oni u obavezi, u stvari, da promovišu svoj rad, da bi se znalo tačno šta rade, i radi se o javnom konkursu, o javnom novcu, i najnormalnije bi bilo da oni o tome govore najotvorenije. Mm-hmm. Mislim da je jasno zašto oni ne žele da pričaju, zato što je izvesno da je taj novac nije potrošen za ono zašto je namenjen i da je pronevjeren, ali njihove reakcije su takođe zanimljive s jednog psihološkog
stanovišta, oni svi do jednog se ponašaju kao mala deca koje su uhvaćene u nekoj prevari, u nekoj krađi. Zovem vas za 5 minuta. Da, da, da. Ostavio sam na šporetu nešto. Da, da. Kuče mi pojelo domaći. Ili se ljute, ili ljute. Se dure se. Kao, šta vi hoćete, tužit ću vas. S kojim pravom tužit ću vas, da. Otkud vam moj broj? Da, da, da. Novinar. Na bijelim stranama, u stvari. To je na internetu. Da. Tako da je jasno, u stvari, zato je ova priča interesantna, se vidi to lice, u stvari, tih ljudi koji pronevere novac. Znači, mi retko kad imamo priliku kao novinari, istraživački novinari, da dođemo u kontakt sa ljudima i da vidimo njihovo, da ih uhvatimo na delu i da vidimo to njihovo lice. Zato je ovo interesantno, to je onako jasno dokumentovano, ali u toj priči imamo i onu drugu stranu, ono drugo lice, a to su ljudi koji, u stvari, kojima ovaj novac zaista treba. Da, pa videli smo i to, nismo pustili taj insert, ali vrlo je dirljiv onih žena koje imaju one plastenike, koje su dobile koliko novca? 1000 evra ili? Oni su tražile 700.000 dinara za plastenike, a dobile su svega 140.000. 140.000. 140.000 dinara i ta organizacija je bila vrlo rada da se priča s nama, da nas vidi, da odemo u selo pored Mladenovca. To su tri žene, sve tri su nezaposlene. Na ruralnoj sredini... Evo mi upravo gledamo snimke toga. Da. Ženama na ruralnoj sredini, u ruralnim sredinama je posebno teško da dođu do zaposlenja i da zarade neki novac. Ovde su... one došle do jedne dobre ideje koje ministarstvo nije u potpunosti prepoznalo, dali im je 5 puta manje novca, a ovima koji ne rade ništa je dalo 60 puta više novca. Moram samo da kažem da su ljudi koji su videli ovaj prilog počeli da se javljaju i sami građani žele da doniraju i da pomognu tim ženama da dobiju malo bolje uslove. Bravo. Kao i obično u ovoj državi sami ćemo. Sami ćemo. I konačno, glavno pitanje je, naravno, znamo da je novac izvučen iz budžeta, ali ne znamo kome je zavučen, a šteta. Da. Pa, šteta je pričinjena višestruka, a ta novčana šteta, slobodna procena se radi od par miliona do 5 miliona evra minimum za 2 godine samo ovog ministarstva. Mi kao novinari nemamo tu sposobnost i te alate da možemo da pratimo račun. Da pratiš bankovne uplate i to. Jeste, ali policija i tužilaštvo u roku od par dana mogu to da vide, pošto su to sve novci sa trezora, računa trezora. Znači, samo je dovoljno da se vidi jedna transakcija, druga transakcija, treća transakcija, koliko god... U tri koraka da se vidi gde je završilo. To je jedan dan posle, da. Ako hoće da se radi. Ali tužilaštvo, mi smo podneli krivičnu prijavu prošle godine, od koje ništa nije bilo, i te 2014. od koje ništa nije bilo, doduše ta 14. nije potrošen novac. Podneli smo i sada protiv odgovornih lica, pre svega Ratka Dmitrovića, pa ćemo vidjeti. Ja ne bih da budem baš totalni pesimista i defetista, pa im dajemo prostora da oni utvrde gde je taj novac. Vi ste podneli prijavu, ali i protiv Birna se podnose prijave. Dok čekate, Aleksandre, da vas tuži ova sagovornica u ovom filmu koja je pretila tužbom, ako je zovete opet na fiksni, stigla je tužba i to od gradonačelnika Ace Šapića. Šta je Birn uradio Aci Šapiću? Pa evo, opet jedna baza, moram samo ukratko da objasnim šta je pozadina cijele te priče da bi ljudi shvatili. Prošle godine smo krenuli da radimo na priču o divljoj gradnji. Moj kolega Radmilo iz Birne je mjesecima, bar jedno 6 meseci, tabanao po svim mogućim javno dostupnim ovim bazama, APR, Katastar i Geomapa, sad ko znaće o čemu govorim, da bi prepoznao i video koje su to građevine napravljene posle 2015. godine, a nemaju građevinsku dozvolu. I onda je išao ulicu po ulicu, klik po klik, i onda je to upoređivo sa katastrom da vidi da li je ta građevina dobila ozakonjena, iako nije smela da bude ozakonjena. I uspeli smo da nađemo 500.000 kvadrata koji su posle 2015. godine napravljeni ilegalno i ilegalno zakonito. 500.000 kvadrata? Minimum, to je ono što smo mi našli, a vjerojatno ih ima mnogo više. Da, dobro. Nažalost, u tih 500.000 kvadrata i 400 kvadrata Aleksandra Šapića, koje je on ozakonio svega 2 meseca pošto je stupio na funkciju gradonačelnika, znači on je to 400 kvadrata je napravio bez građevinske dozvole, a onda ih je nezakonito zakonio i zbog toga je tužio Radmila. A Jelena Veljković i ja smo radili na priči o njegovoj vili od 400 kvadrata u Trstu, koji nije prijavio Agenciji za borbu protiv korupcije. I onda je on nas tužio zbog toga što on tvrdi da jeste prijavio,
150 kvadrata, ali to je velika razlika. 250 kvadrata je pola miliona evra ukupne vrednosti koje on prikrio. Ja mislim da on nas tuži samo da bi zamajavao javnost, da bi bacio pršinu u oči, a da se ne bi bavio tim ključnim problemima i ključnim pitanjima, zato što u toj divljoj gradnji, sa tom divljoj gradnjom, ljudi u Beogradu gube parking, nemaju kanalizaciju, nemaju trotoare, nemaju javni prevoz, nemaju zelenilo. To su pusti, suvi kvadrati koji su neki investitori od toga dobili veliku korist, a grad i građani ništa. I Šapić je deo tog problema, samim tim je sam nezakonito zakonio tih 400 kvadrata, tako da on ne može biti rešenje problema koji je deo problema. I zato se ovime bavi, ide okolo i sad mi treba da pričamo zašto je on nas tužio umjesto da on odgovara za ono što je radio. I ovo što sada govorite bit će iskorišćeno na sudu protiv vas. Verovatno, da. Hvala lepo, kolega. Vidimo se i čujemo se. U stvari, javljam se ja vama za 5 minuta. Da, da. Kada vidim da li uopšte ja vama treba da se javim. A ja ću vas da tužim. I ja ću vas. Ne znam zašto, ali tužit ću. Vidit ću ja. Da. Dami gospodo, pratite Birn Aleksandra Đorđevića. Hvala lepo.